Pa kako ćemo sada da se dogovorimo? Kada ja slikam levi profil. A dobro, vi ste gost. Hm? Ma ne, tebi je super, taj, tebi je taj najbolji, nego niste i to još provalila. A jel da, ako vi tako kažete, ali zaista, samo levi profil slikate. Pa ovaj mi je najbolji. Ajde vidim kako osmih izgleda. Pa ovaj. Dobro, evo po treći put Zrenjaninski festival, Milić Vukašinović, spreman za nastup. Ja volim ovo što radim i da ne volim, ne bi... Ili bi ovdje bio po nekom drugom razgu da pijem, da se provodim, ali sad nastupam. A dobro, da li ima piće pred nastup? Ne, sada ne. Ali ja volim da zalivam kad se nešto odradi. Ne znamo šta će biti poslije. A dobro, a da li se nekada desilo da se onako ovaj, opustite s drugarima previše, a, dobro, pa da ne dođe do nastupa? Da, bilo to se kaže u žaru borbe, međutim, to se obično desi. Postupno što ja kažem, rock'n'roll počinje kad se siđe s bine, a na bini je. Dobro, kada smo... Mora da se briljira. Ja sam sa 12 godina počeo da sviram, a sad imam 55. Jel možemo da čujemo šta se dešava ovako profesionalno? Znamo da pišete pesme, znamo i za koga, ali čisto me zanima ono što je trenutno aktualno. Pa ja sam radio novi materijal, to treba sada da se pojavi u septembru, oktobru. I to ne znam da li će biti sa grupom Vatreni poljubac ili ću sam da idem, zato što neću možda moći da okupim grupu. Sad smo svirali prošle subote u Zaječaru i to sam uspio da okupim originalnu postavu Vatrenog poljubca, ali to je bilo samo za tu priliku. Zato što je bubnjar biznismen, tako ne bi on mogao totalno da se posveti baš...